Rumble Stars. I don't want my chest. Nulla deset. Nažalost ne mogu da ga otvorim i da vam pokažem kako se igra. To je slično kao Brawl Stars. Samo što... Samo što je ovo kao Brawl Ball, ali sa životinjama. Zašto? Pa zašto baš luk? Aj magnet da bacim. Pa pando, što spavaš? Sram te bilo, pando. Treba se vuka! Glupi Aleksa. Pišite mi dragi da promenim ime u Lightning. Mi se čini kao vrlo dobra ideja. Vrlo dobro mi se čini. Lightning. Dodaj vuku, mam. Dobre! Hoćete da čujete kako je cool muzika kad daš gol? Zašto prođi? Ovo. Kako vam je lakše? Meni je iskreno ovako lakše. Čekajte samo sad. Onako kako ti lakše koristiš, a ne kako lepše. Evo nas ponovo. Evo nas ponovo. Sad smo u Clash Royale-u. Zato što mi je dosadio ovaj Rumble Stars. Ja vam se sviđa ovaj... Čekajte za bogulo. Ja vam se sviđa ovaj deck. Nadam se da vam se sviđa. Imaju ovi awardovi. Ali nažalost ja nemam nijednu legendary. A nemam nijedan legendary chest. A moj tata ima legendary chest da otvori i ovaj kako se zove. I ima dve legendarne. Peška će da bude mrtva. Da. Peška je mrtva.
Jel ovo pametno što sam odigrao? Ja mislim da nije. Hajde, hože. Ono snimam zbog Mobizana, zato što mi je... zato što mi do rekorder menja boju snimka. Tako je, čuli se me, menja boju snimka. Tako da sad snimam zbog sa Mobizanom. Nemojte da hejtujete, nego do rekorder se nešto pokvario. Što se pokvario, nisam ništa loše uradio. Valkyrie, molim te nešto uradi. Valkyrie! Ladno! Što volim sad Valkyrie? Ja sam mislio da je Valkyrie onako. Nije mi nekad bila tako. Srećan Uskrs svima koji slave. Jedno kolo osvojeno. Dobre, pobjeda. Da mam za video da pobedim. Ja stalno gubim za video, to da znači. Svi odmah uđite u moj klan, Legendary klan, to nas ima petoro. Klan dobro raste. Svi uđite kako bi igrali sa mnom i mojim drugarim i mojim tatom i sa mojim tatom. Evo ga moj tata, tamo gde piše Leader, da moj tata. Zašto me pesmula nešto kod kutine, kod lista? Ajme još jednom da odigam. Nadam se da će biti ovoliko tupo kao što je bio onaj. Neće biti tupo, odmah sa balonom. Pa da, samo ti balon i balon. Ladno, nisu umreli. Hajde, udari jednom. Dobre, udario si više puta nego što je trebalo. Da gledate uspravno, a ne možete da gledate evo ovako. Izvinite, ali šta ćeš, mora se nekad. Ne, da mi baciš, pa ma se nađa će mi baciti skeleton armi. Ja sam se molio da mi ne baci skeleton armi. Ne, on lepo baci, baš ga briga za mene.
Dobre, da vodimo za sada. Pa smo level 8, naravno. To mora tako da bude kad smo level 8. Šta ću se nema nijedan spell kao fireball ude. Ne. Sad će ovi mene da ubiju. Zato što skida po 200 damage. Ovi baby dragon neki dušt. Da, ko što rekao. Skida sto i neki. Dobro, Hog. Hog je najbolja kartica na svijetu. Zabogu mi, zašto? Dobro je da je katastrofa prošla. Nije prošla. Zašto morate sve da mi upropastite? Može zato što snimam s mobizanom na hit. Mobizan, ali... Mobizan, ti si loš. Ti si onako nisi baš loš, ali... Onako si. Naj, please, da odeš, to nisi udar. Ali si zato damage-oval, kaj i uvek. Ima da rage-em i rage-em. Sve super za mene. Aj, molim te da bude nerešeno. Ili ja da pobedim. Molim te. Može imam šanse za pobedu. Imam šanse za pobedu, stvarno. Pobeda, ovo je bilo jedva. Thanks. Što rećemo. Svaka čast. Ti si zaslužio pobedu. I trebalo bi ti da pobediš, ali ja sam nažalost i dobio sam magical chest. Sad moram choose. Možda ću ovo da bih više upgradeoval. Ajde da otvorim crown chest. Naravno neće biti ništa kao i uvek. Aj sad da upgradeujem ove fast pilice. Nije to što baguje, ali takav je kaš. Te rolere, ako čujete, nema veze. Zašto ovdje više nema ničeg? A se završio je challenge, nije. Legendary. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, obavezno ostavite like, share, subscribe. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao.